Programiranje u C#-u, ciklična programska struktura. Zadatak: napisati program za ispisivanje svih kombinacija kako se bacanjem tri kockice za jamb može dobiti zbir S. S može imati vrednosti od 3 do 18. To je potrebno raditi, znači, sa ponavljanjem vrednosti na kockicama, kada možemo imati recimo 2, 1, 4 i 1, 2, 4, znači različite, ista u stvari kombinacija, ali sa različitim vrednostima na kockicama i bez ponavljanja vrednosti na kockicama. Znači 1, 2, 4 bi se prikazalo samo jedno. Prvo ćemo, znači, uneti S. Unesite zbir S, to neka bude. I, znači, int neka bude S. I sada, znači, kada smo uneli S, potrebno je da pokrenemo, u stvari mi ćemo pokrenuti svaki tri ciklusa, svaki da ide od 1 do 6. I ukoliko je zbir S, ispisat ćemo tu kombinaciju. Prvi ciklus. Drugi ciklus. Neka bude B, znači isto ide od 1, B manje ili jednako od 6. I isto to za C. I sada ćemo naći zbir kockica i ako je zbir jednak S, znači ispisati tu kombinaciju. Znači ako je A plus B plus C jednako S, onda, znači, ispiši tu kombinaciju. Zarez A, zarez B, zarez C. I sada ćemo ovo proveriti. Ajde, recimo, stavit ćemo zbir 3. Imamo samo kombinaciju 1, 1, 1. Stavit ćemo 4. Imamo, znači, 3 kombinacije. 1, 1, 2, 1, 2, 1 i 2, 1, 1. Znači, ovdje se ponavljaju. Ajmo, recimo, zbir 10. Evo, tu su nam sve kombinacije. Gdje je zbir na kockicama 10, 17, to bi, znači, bilo pod A, znači gdje se vrednosti ponavljaju na kockicama. Sada ćemo raditi bez ponavljanja, znači kako to da eliminišemo ponavljanje. Pa jednostavno, ako ispiše recimo 1, 2, 3, onda nema potrebe da ispiše 2, 1, 3, ili neke druge te kombinacije sa te tri vrednosti, nego ćemo staviti da B ide od A do 6 i C isto nek ide od, može da ide od B do 6. Znači A ide od 1 do 6, B uvek ide od A, znači ako A recimo ima vrednost 3, onda će B ići od 3 do 6 i C će ići od B do 6, tako da nikad se neće poklapati vrednosti, jer su nikad neće ispisivati ponovo iste kombinacije. Sada ćemo i ovo provjeriti. Evo, recimo, recimo zbir. Ajmo opet prvo 3. Imamo jednu kombinaciju, 1, 1, 1. Ajmo sada, recimo, 7. Znači imamo 1, 1, 5, 1, 2, 4, 1, 3, 3 i 2, 2, 3. Znači nema ponavljanja kombinacija, recimo da ispiše onda 2, 3, 2 i tako. Ajmo sada, prvo 10. Sada imamo, znači, to bez ponavljanja vrednosti. Da, provjerimo za 18. Samo će ispisati 6, 6, 6. Postoji još i način optimizacije ovdje da smanjimo pretraživanje. Znači, kada A ide od 1 do 6, onda B možemo smanjiti. Znači, da ide maksimalno do 6 ili dok, ili da oduzmemo vrednosti na ove druge dve kockice itd. Međutim, znači ovo nam je najlakša varijanta. To bi bilo to.